Zrenjaninke Vesna Latinović i Snežana Tolmač pre nekoliko godina odlučile su da otpočnu zajednički posao pod istim krovom, otvorile su svoje kroačke radionice i do danas rade zajedno, dopunjujući se i pomažući jedna drugoj. Ima li posla kada je taj zanat u pitanju i koje odevne predmete Zrenjaninci najčešće odnose kod krojačica na prepravku? Otkriće nam Tanja Krunić. Tanja, slušamo te. Sve ćemo vam otkriti sada. Mi smo ovde u njihovom krojačkom salonu, odnosno u njihovim krojačkim radnjama, pošto su dve krojačke radnje u pitanju, ali na ovom prostoru je nekako godinama i ranije bila krojačka radionica, pa je nekako su Vesna i Snežana nastavile da neguju taj zanat. Vesna, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, za sam početak, da kažemo, od kada ste vi zapravo u ovom poslu, kako ste se odlučili da se bavite baš ovim? Vi ste mašinski inženjer. Tako je, kao što sam vam već i ranije rekla, mi pripadamo onoj generaciji koja je imala domaćinstvo i koja je mogla da uči od tetke, od babe, od mame i tako. Tako da ja sam verovala da će to da mi bude u životu hobi, međutim, bez obzira šta ko završi od škole, život ga snađa. Mislim da je ovo bila i sudbina. Ne kajem se. Da, vas dve zajedno radite ovde pod istim krovom. Kako ste se odlučile zapravo da poslujete zajedno i da otvorite vaše krojačke radionice? Pa više godina smo u kućnoj atmosferi popravljale, prepravljale, radile zajedno, tako da u jednom momentu je trebalo nešto da se radi. Ovaj nam je lokal iskrsao, tako da smo odlučile kao dve najbolje drugarice da nastavimo dalje da radimo. Svaka u svom salonu, ali zajedno pod istim krovom. I u najavi su kolege rekli, dopunjujete se i pomažete jedna drugoj, iako ste ovde zapravo dva salona u jednom. Kada ste otvorili vaše salone? Saloni su otvoreni od 2015. godine. Sada upravo će nam biti 8 godina od postojanja ovde. Ima li posla? I ima posla. Zrenjaninci svašta vole da popravljaju, prepravljaju, tako da. I kao što ste rekli, pokojna babankica nam je ostavila u amanet, tako da mnoge stvari radimo što nismo ni mislili da ćemo raditi, ali nas zadesilo. Ja, recimo, lično popravljam torbe, menjamo cipzare na torbe, udaram od rikere. Pored svih tih krojačkih veština koje poznajemo. A sad ćemo da pitamo Snežanu koliko ima posla. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ljudi već čekaju ponedeljak. Vikend je bio slobodan, ljudi već čekaju ovde, pošto smo morali da zaključimo vrata da ne bi ulazili, ali kada završimo ovaj naš razgovor. Da. Šta je ono što najčešće radite? Vesna je rekla nekoliko stvari, a šta je ono što najčešće Zrenjaninci donose na popravke, prepravke? Pa ja ne znam, sve što možete pomisliti. Mislim, vrlo, vrlo često menjamo cipzare na jaknama, skraćujemo pantalone, skraćujemo rukave, krpimo farmerice, muškarci se emotivno vežu za neke svoje pantalone, onda to mora da se krpi iznova, iznova, iznova. Ne znam, šijemo trake na zavesama. Šta god možete da spisite od tekstila da treba da se uradi za ličnu potrebu, za kućnu, da kožne jakne, mladići cepaju, zakače se, ne razumeju zakon fizike, da kad se zakači treba da se vrati, onda eto posla za nas i tako, eto, svašta nešto. Postoji li negde trend da ljudi donose, posebno recimo devojke, kapute, mantile, jakne svojih mama, baka da na prepravku, neke stare haljine koje su sada njima interesantne? Da. Pa znate šta, nekako čini mi se, ne da mi se čini, nego definitivno znam da je konfekcija i kvalitet tekstila ranijih godina, recimo pre rata, ko se toga seća, bio mnogo bolji nego danas. Znači, postoje neki kaputi, mama ili baka u ormanu, moda se vraća, trendovi se vraćaju i devojke žele to da poprave, preprave, skrate, suze da bi nosili. Neki su emotivno vezani za neke komade odeće i onda prosto hoće da ima to i želi da popravi. Neki baš vole da kupuju na buvljaku i second handu neke stare stvari, to im se isplati. Nije im žao da plate 200 dinara nešto, a da daju 5 puta više da se to prepravi ili im se dopada, tako da da, ali radimo i nove stvari. Radimo i nove stvari jer konfekcijski brojevi nisu u nekom standardu kao što su ranije bili. I danas možete da kupite recimo M veličinu i u tu M veličinu vi ne znate koji je to konfekcijski broj. I onda ljudi koji vole da naruče i preko interneta obezbeđuju nama dovoljno posla, jer jedna veličina uopšte ne postoji. Znači, jedna veličina za sve. I oni tu lepo nasednu i eto, posla za nas. Malo pre mi je Vesna rekla kako je ona ušla u svet ovog zanata. Kako je to bilo kod vas?
Pa, veoma slično, s tim što je meni, eto, baka slučajno bila krojačica, ali moja mama je pored svoje majke naučila da šije. Ja sam imala šivaću mašinu kod kuće. Međutim, za razliku od Vesne, meni niko nije branio da sednem za tu mašinu. Nije ih bilo briga da ću sisaći makazama i probušiti prstiglom. Mislim, šalim se, dozvoljavali su mi. Ja sam počela da šijem veoma rano, još mojim lutkicama. I tu je bio, tu se videla neka moja kreativnost, od čega sam ja pravila haljinice i kako. I prosto sam zavolela, to je bio hobi tada, svima nama koji smo eto voleli da šijemo, jeste bio je hobi, ali u jednom momentu je postala profesija i veoma mi je drago, drago mi je što radim sa Vesnom, mi smo, kao što ona kaže, prijateljice dugi niz godina i lepo se slažemo i dopunjujemo i često nam se desi da nešto imamo neku dilemu oko nečeg kako uraditi, pa zovemo jedna drugu i ova druga istog momenta vidi u čemu je problem i kako treba to rešiti. Ja sam gledala pola sata i ne vidim ništa. Ona dođe i shvati odmah. I prosto dve glave su dve glave, četiri para oči je četiri para oči. Eto, to je to. Od 2015. ste ovde. Uskoro, evo, u toku marta 8 godina obeležavate rad. Jeste. Pa, ne znam da li ćemo nešto obeležiti, možda ćemo se izvesti na kafu, ali da, tu smo, imamo stalne mušterije, već nas znaju. Nešto smo i nasledili od babankice. Pre nas je ovde bio i Tašner Zoran. Tako da, eto, i Tašne su nas sustigle. Zadovoljne smo, srećne smo. Lepo je doći na posao, znati da te čeka neko sa kim lepo sarađuješ, gde nema stresa u vezi toga. To je jako bitno. Vidim da se danas mnogi ljudi žale na te međuljudske odnose. Naši su za sad i u buduće, nadam se, da će ostati divni. Neka tako i ostane. Evo još samo da pitam Vesnu ukratko, koliko je zapravo ovaj vaš posao zahtevan? Različiti ljudi vam dolaze, imaju svoje zahteve. Mislim da je ovaj posao veoma kreativan. Ja uvek govorim da nikad nećemo ostariti, pošto svaki put kad neko dođe, dođe sa nekom novom idejom, sa nekim novim materijalom, tako da svaki put mora da se koriste i ruke i glava, kako nam jedna mušterija rekla. Ja sam bankarka, ja koristim glavu, a vi samo ruke. Ja se izvinjavam, mi koristimo i glavu i ruke. Tako da. Rekli ste i vi i Snežana da ste učili od vaših baka, majki, da ste negde, zanat se krade, tako da ste od svakoga po nešto naučili. Imate li vi nekoga koga učite? Da li postoji sada interesovanje među mlađima? Nažalost, slabo. Slabo, slabo. Bilo je tu par potpitanja da bi oni svi od nešto platili neki kurs, ali evo i sad nudimo. Kogod želi nešto, koga interesuje, nije nikakav problem da dođe. Naučit ćemo ga, pokazat ćemo mu. Nikakav problem. Svako mora da ima samo svoju mašinu i svoju volju da bi to savladao. Nije to neki posao koji se nauči za mesec dana. Znači, bitno je da želiš to, da voliš i tako to onda ide. Hvala mnogo. Evo, Zrenjanci čekaju tri gospodina su ispred vrata, jedna gospođa, da sad ćemo da završimo ovo naše uključenje, da bi oni mogli da uđu, da ostave svoje stvari na popravku, prepravku, šta li već kome treba. A mi ćemo ovdje i da završimo ovo druženje za ovaj ponedeljak, kada je Zrenjanin u pitanju. Toliko. Studio. E, draga Tanja, da sam i ja bliže, i ja bih bila sa ta tri gospodina u redu i čekala svoj moment za prepravku. Sigurno bi imala nešto što bi mogla se prepraviti. Nego šta, pa uvek ima nešto, uvek, da.